kada je na pitomim osunčanim bregovima iznad Žitorađa sličnim predelima Toskane rešio da podigne voćnjak sa najmodernijim sortimentom jabuka i trešanja i svetskom tehnologijom, vlasnik plantaža Lab Agro nije ni slutio da će morati da se stalno bori sa izmenjenim klimatskim uslovima. Naime, kada je ovde podignut trešnjar sa najgušćom sadnjom voćaka u Srbiji na svega pola metra, ni jedna od poslednje tri godine nije donela ozbiljan rod. Klimatski još uvek ne možemo da se dogovorimo sa prirodom da nas pusti da u neke ozbiljnije prinose ostvarimo, ali ne odustajemo za sada od tog zasada. Vidjet ćemo da još malo savladamo kompletnu priču, da se pomognemo sa nekim modernim sistemima za odbranu od mraza i nakon toga da, ako budemo tu uspešni, da proširimo i te zasade. Na sreću, kasnije sorte trešanja nisu toliko oštećene od mrazeva i kiša, te će i od ovog voća biti neke zarade, bar toliko da se pokriju troškovi. Sada već se stabilizuje situacija na tržištu, to se može primetiti i po aktivnostima izvoznika, jer skoro niko nije ništa niti se raspitivao, niti bilo šta nudio, niti pitao jednostavno. A sad već su vidno pojačane aktivnosti i vidi se da je roba i deficitarna na tržištu i da treba, fali. Što je i za očekivati realno, ali eto, sa druge strane se tu nosimo i sa drugim problemom, što nas je taj kišni period koji je zaista bio predugačak malo i pomerio nam berbu. Sada smo odjedan put uleteli u ove temperature od preko 30 stepeni Celzijusa, gde oni intenzivno zru i, iskreno rečeno, imamo već problem da hvatamo koštac sa zrenjem i u optimalnom vremenskom periodu da uberemo te plodove. Entuzijastima sa ove plantaže teže od borbe sa prirodom pada nerazumevanje lokalne zajednice, koja uprkos milionima evra uloženim u ovaj veliki poduhvat nije našla za shodno da asfaltira nekoliko kilometara puta do sve većeg broja voćnjaka koje se podižu u karama. Takođe, ovde nema ni struje, te Lab Agro stalno odlaže planirano podizanje hladnjača i destilerije, gde bi posao našao veliki broj radnika. Iskreno da vam kažem, mi ne odustajemo, znači, borimo se i dalje, pokušavamo na razne načine da kontaktiramo sve nadležne, što republičke, što lokalne institucije. Uključili smo čak štoviše Privrednu komoru Srbije, koja je dala svoje mišljenje o uopšte našem zasadu i o svemu što radimo mi ovde. I imamo eto i njihovu preporuku, ali odziva još uvek nikakvog. Nažalost, očekuju nas i dalje ozbiljni poduhvati i investicije ovde. Sada već vidite i sami da je to iz godine u godinu sve gore i gore. Da se, iskreno rečeno, ozbiljno razmišljam o svom tom materijalu koji treba da stigne ovde i kako ga dopremiti do nas, do ovde. Sa druge strane, ove godine po nekim našim internim procenama već bi trebalo da imamo i oko 1300 tona plodove jabuke, što opet odavde treba da se isporuči do kupaca, što je takođe jedna ogromna glavobolja. Tik uz plantaže Lab Agra, veliki šljivik od 11 hektara su podigli zadrugari iz kooperative Kumovi Plus, koji su dobili i podsticajna sredstva od Ministarstva za ravnomerni i regionalni razvoj. Nažalost, mehanizacija koja im je ovog proleća stigla u voćnjak neće mnogo pomoći razvoj zadruge ukoliko ih kupci budu zaobilazili. Ja bi apelovao koga ne znam, ali nadležne neke organe da to sagledaju. Vrede za sve. Nije to samo za nas, nije to samo za plantažu Lab Agro, to je i za ljude koji rade tu. Ne mogu da dođu. Znate šta je još poenta? Kad čuju da treba da podignu voće da se kupi u karu, imamo problem ko će otkupiti. Nema će da dođu. Ljudi su iz Lab Agra imali problem, kaže, ne mogu da dođemo za jabuku. Ne možemo tim putem. Mi imamo problem kad kažu, ej, treba da se to tu, oni znaju za voćnjak. I kad dođu da vide i kad dođu putem, ovde se ne isplati dolaziti, mi da lomimo ovakve kamione, da ovo. Šta je tu u pitanju? Smatramo da nije namerno, ali bilo šta da je, neka nam pomogu.
Deo problema sa infrastrukturom rukovodstva La Bagre pokušava da reši preko IPARD projekta za koje su konkurisali u januaru ove godine. Što se tiče tog poziva na koji smo mi učestvovali, to je nekih 8 registra materijala koji smo predali. Veoma ozbiljna priča i pripremali smo se godinu dana. Ekipa od 5 ljudi je bila koja se manje više bavila isključivo i samo IPARD-om. Imamo kroz taj IPARD plan i planove da rešimo i objekat, da unapredimo kompletan naš sistem za navodnjavanje, protivgradnu zaštitu. Ako prođe, da Bog i prođe nam taj plan, instalirat ćemo i antifrost sistem da bi se branili od mraza. Kroz ovaj projekat, naravno, pod uslovom da prođu na konkursu, voćari iz Kara bi rešili probleme sa deficitom električne energije. Ta infrastruktura ovde ne postoji. Mi smo negde na izmaku sa postojećim agregatom, izmaku njegove snage u smislu naših potreba. Tako da smo se odlučili na taj korak da uložimo neka, mislim, uz pomoć Evropske unije, da uložimo neka sredstva u solarne elektrane. Ta solarna elektrana će biti ovde instalirana kod nas, obnovljiv izvor energije, to svi znamo. I nadamo se da će nam dosta pomoći u proizvodnji. Međutim, do puta neće lako stići. I u odlasku i u povratku sa ovih modernih plantaža naša ekipa se jedva iščupala i to terenskim vozilom iz blatnjavih rupa na zemljanom putu koji vodi do ove velike fabrike voća. Kako je tek natovarenim kamionima, teško je i zamisliti.